U pokretu Opre Roma najviše je mladih. Pirotski tim jedan je od 11 lokalnih timova ovog pokreta u Srbiji. Mi smo organizovali različite aktivnosti povodom uključivanja prvenstveno romske zajednice u donošenje odluka, da tako kažem. I eto, mogu kao prvu aktivnost da navedem to da su tokom pandemije koronavirusa organizovali, da kažem, jednu debatu, javnu debatu, gde su Romi iz Pirota učestvovali tu na tom Zoom sastanku, to jest na aplikaciji Zoom. Rezultat debate je uočavanje problema siromaštva pirotskih Roma, te je sredstvima pokreta i Trag fondacije podeljeno oko 140 paketa pomoći romskim porodicama u Pirotu. Iz pokreta ističu značaj podrške lokalne zajednice koju navode pirotski tim ima. Tim iz Pirota je do sada pokazao veliko znanje, veliko iskustvo i veliku volju za napretkom. Ono što mogu da primetim je da tim iz Pirota ima veliku podršku svoje lokalne zajednice, a to je ono što Opre Roma Srbija u stvari promoviše, velika uključenost romske zajednice. Od prošle godine, kada je pokret osnovan, organizovane su različite aktivnosti. Pre nekoliko dana održana je online radionica o holokaustu. Iz pirotskog tima govorili su o promeni narativa o holokaustu nad Romima. Malo ljudi zna da su oni u stvari podigli pobunu u Auschwitzu. Tako da eto, a takođe sam govorila o tome šta zajednica može da uradi da se ne zaboravi holokaust, pa sam tu govorila o tome da treba prvenstveno da se ujedinimo. Nikolić kaže da Srbija još uvek pravno ne priznaje holokaust nad Romima. Pokret je uputio dopis Ministarstvu kulture u kom između ostalog traže da se 2. avgust obeležava kao dan sećanja na holokaust nad Romima i Sintima, ali i da se političari uključe i predlože rešenja za probleme romske zajednice. Pokret je za početak imao ideju da organizuje dijaloge unutar romske zajednice, da se artikulišu u stvari šta su potrebe romske zajednice i da se negde nađu rešenja za te probleme. Tako da je pokret u prethodnih godinu dana razgovarao sa negde oko 10.000 Roma. Iz tih dijaloga je proizašla ideja da se razgovara sa predstavnicima političkih opcija. I razgovaralo se, kaže Nikolić. Dodaje da očekuju da političari ispune obećanja, navodeći i da je cilj pokreta da se razviju mehanizmi za praćenje i procenu stepena odgovornosti nosilaca vlasti.